svima. Danas ćemo snimati Eat It or Be It challenge. Kako se igra ovaj challenge? Ovdje imamo nekoliko stvari i mi trebamo da izvlačimo iz ove papirice i onda šta nam padne. Moramo ili da pojedemo ili da stavimo sad. Ne spasim. No dobro, Nutella. Ja moram puno ovo. Dosta. Bože, povlasi. A to majonez. Jo, ne. To sigurno neće da pojedem. Ja ne mogu gledam te mene za film. Hajde, prizlazi. Buki. Pa puno kišnika. Ne voliš me, ne zvoš? Voli majoneza, pa jedeš, škako to? Pa, sam da liči, tako da znam. Pa ništa, onda Sanja zvoli, ja tebi prepuštam da sve što mi hvala. Stavi ovo iz kašike. Stavi. Čekaj, bi palo nešto. Mogu ja to molim. Nema, Sanja. Dobra, ajde. A što se lepo vama? Evo, možeš sam da pediš? Ne mogu. Ok. Šta je? Šta je bilo? Kiseli kupus! Jedna stvarka manje. Zvolite, dobrojte se moja! Dobro si miri. Ajde, Majo, gdje? Aleksandra! Ali moram polak... Dosta voliko. Drži to. Dobro je leći. Moraš sad pokađi. A daj, nikoliko ima! Ustaj na glavu! Nikoliko ima! Kako ti kosu? Ne znam što da kažem. Ajde, možeš se. Mogu se, moram polako. Mogu se ti se spraćati. Da ubiš na glavu. Beži to! Ajde! Thank you.
vraća se sve. A muka mi. Ne moraš to vidjeti. Ne, ne, ne. Možeš cijelo da pojedeš, možeš cijelo ovakvu kašinu, mislim, nema to gricka. Aha. Mogu baš. Još mi gricka. Posto Nutelle. Ba, beži tamo. Hoćeš li? Da je ovo drugo sve okej. Okay. A znala sam, znala sam. Šta je, reci mi da je luk. Chili sos. Znala sam. Izvolite. Čekaj bi to mogla da miriš? Bar mislim da je mogla. Možeš. Izgledeš ne rekiš? Pa ne, probaj, probaj. Moraš puno kašiću. A sve? Jel, puno? Ne, već. Onda. Ti mi otpadne kosa! O, čekaj. Ču moriti. Ok, idemo. Sanja, čeli su se. A ja sam majonez. Majo, što je? Zašto meni ovo mora da pade? Padne, padne. Zašto meni okay. Nije su? Masline, ja ne moram da sa vodu. Ali ja ne... Dobre. A ti malo je to pojede. Hoćeš li neće da jedeš? Pa moram da probam, nikad nisam ni probala. Mislim, jesam, ali ne mi se svidalo. A lepa voda ova? Gorka. Gorka? Da. Niki sam. A lepo miriše. No, a što mi je? A moram jednu, jer moram više. Puna kašika. Maslina. Šta je ovo unutra? Ti šta ti zavati? Zavati. Drži, ja ne mogu, ne bi spustio se. Ja se moram brzo da što ne gađa. Ti pare na pamet. Ne bi bao, dovoljno su tri, samo mi stavi vodu. Samo vodu. Zato, tri, samo su privodi. Dosta. Odjedom sve ili... Da. Odjedom. Jel ima neka kućica? Ne. Jel ima kućica? Ne. Kako mogu s gorkom kiselo? Lijepo. Probam. Sanju kviče. Gde ste toliko? Sada koliko si mi stavila? Koliko si ti meni majonez? Ja sam ti stavila na stranu, ono ti curi do dole. Nađi živo to. Gdje nešto?
to ja. A ti, jo bože. Opet. Pa vidiš da si vratio isto. Dobro, ajde, daj, uzmi, daj. Jogurt. Aleksandra! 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 Jedna stvar čemu sam se nadala jeste bio jogurt. Jagoda... Mogu, jer to je moguće. Znači, a meni ako bude pao ovaj luk, ja ću sve ovo da stigu na glavu. Jer sam ovo na silu pojela, ova dva. Znači ništa bilo. No! Sjem plazmi. Moram puno. Nema živaka ti, znači... Ne da ću da se ubijem, nego... Specijalno! Ana! Biraj šta ćeš. Evo ne mogu. Ali jedva sam izdržala ovo, znači jedva da ne bih dobila te luk glupi, i onda mora. Ne, ovo nisam mogla da stavim usta kad smo radili... Šta je ovo? Pa mora crna kašika, crna kašika! Ste realni, nema šanse. Na glavu, ne sipam. Aha! Da! Dosta, molim. Dosta. Imaš tri vrčića na glavu. Pada ovo što je. A, stoji. Mesto. Kako sad? Ti. Što ste se namučili sa maslinama i sa ovim pupusem svim? E, jao. Da vidi zeleni sos. Kako? Ja to volim da jedem. Ovo jedeš, šta je ovo neka trava? Dosta, da, to je trava. Oh my god. Umješala se s ovoj moj smrdis. Možeš da pojedeš. Bljak. Ovo je tvoja ruka. Srbi! Kapa. Sanja, kapa! To ću malo lopu. Mislim da ima još jedan. Si ti normalna, Sanja, pa neka šipa. Bolje mi sipa. Neka šipa. Nema puno. Lepo, evo, šta je? Malo pa to zamak izgleda. A, srbi me glava. Poslije, što ti kosa od tog? Daj mi bre, kašiće. A ja vam nigde da se perem ovo, nema šanse. Više me ništa neće odim. Ketchup. To puna kašike. A, srbi. Šta? Oh my gosh! Ovo izlazi odno. Nemoj to da radiš, nisi ti onaj. Jesam. Ne. Marjam, šta radiš? Ajde.
Jaj! Jaje ti je palo. Oči. Ja, ovo je glava. Ja to ne mogu. Mogu ja? Hajde. Čekaj, mene će prosto... Čekaj prvo da probam ja da progutam ovako, ne budem ovako, onda... Hajde, Sanja, izvlači. Izvini, Maja, moram da brišem tvoje maramice. Kikiriki sos. Neka šika, Sanja, si spremna. Jes, sad jesam, bre. Ništa nisam. Tek sam... Aaaa, pogledaj! Aaaa, kapa mi pa! Nikola! Nije palo. Sad će jaje, sve. Ali barem je jaje dobro za kosu. Ali vidiš, ako ne moram to dodarim. Ne mogu ovo. Ima se mislim. Ajde. Mogu da i čukam pa dušta. Može. Oh my gosh! Ja sam se malo ufla. Nema veze. Daj bre. Sada ćemo tekaj budemo raditi taj challenge. Nikola, donesi još jednu maramicu. Donesi još maramicu. Meni najgore izgleda. Dobar. To ja da. Ja sam najgore izgleda. Jesi? Mislim ovo što ti stavljam. Snimam ovo još uvek. Sad ja moram da predam. Oh shit. Čekaj da donesu ovo. Gaj, meni sedaj! Sada malo malo zapunica. Maska! Dobro, ja ne znam, ima sad još nešto ovo užasno. Daj, gledaj! Sad ja si pela. Mleko! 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 Mlekarena! Ajde, reka. Konac je nešto dobro. Brašno. Excellent. Znači, meni je ostalo što... Ko će mi staviti brašno? Ja. Ja sam rekao da će meni to da stane. Ja sam rekao kako bude pao luk i to ide na glavu. Ono i meni baš tad padalo. Ali probaj. Može mi izvaliti. Dobro ću probati. Naučio se ja istresiti na Sanju. Vidite, Sanja malo dolazi kod te. Da ne leti ovo da zapravo. Gde je curi na mali. Pa je da je bilo korno bilo. Da, sad mene su bilo. O, više! Ode sve. Sad će Sanja! Jel može Sanja? Mogu. Se. Nije pao ovaj luk, znači... Ej, ima i kić. A če sam ona prava? Ona kaže što sam. Neće se prositi. Nije kada je zviđa se prava. To je bilo to za ovaj video, ako vam se video svidio, vi ga lajkujte, komentarišite i vidimo se u sljedeći klip. Ćao! It's been a long time since I've seen you.